Znači, frizura je legla. Sada nastavljamo dalje po Sarajevu. Ovo je jedan veliki, veliki edukativni džir. Kako je bilo prvi put na frizuri, molim? Prelijepo. A, eto je, ko Marilyn Monroe, svi ovo ba. A ti, duši, onaj, Jano, jesi očekivala tako, a? Nisi? Priželjkivala. Priželjkivala, jesi mislila da će biti ovako dobro? Dobra, prelijepa. Dobro, ovi okej su ovi ljudi, baš su ono bili... Ovo je perfekcija. Jel? Stvarno, i znaš šta je dobro, gdje god dođete i poklone dobijete i sve, sve ovo je stvarno, ono dani za poželjku, Sarajevo, ova čet dana ćete pamtiti do kraja života. Hoćemo. Fatima, jesi vidio već kako se promijenila, a? Ja. Navikla je na ovaj život, Fatima. Nema više labavo. Onaj, sada, znači, nastavljamo, idemo, Fatima, ono što je najvažnije, nokte. Nokte u rat. To je, koje ćeš boje nokte da radiš? Šta misliš, koji bi ti ovako baš ono prijao? Rozu. Rozu, a? Rozu, pa ja. A ti? Francuski manikur. Aj, si vidio, sad idu te kaki. Onaj, tramvaj uči, jel se dopu? Jes. Jesi vidjela, one šine ne ubijaju, nije da nisu opasne. Ja, nije ulašpi. Nije ulašpi, kad kažu, a? Kad... Prometna, tebe puno žena vidim zapraćuju kako se ovo nanovo ide, a? I previše, jel? Previše me zapraćuju, previše se javljaju. Jesi očekivao tako, a? Nisam, brate, ovo ne moš očekiva. Ovo da sam ja zamišljao, ne bi ovako mogao zamisliti. Što ti je hajp, a? Kad smo u hajpu najjači. Najjača televizija. Onaj, Fatima, koje su još želje da znam sada ova dva dana u Sarajevu, moraš mi reći da probamo i ostvariti. Sad za sad nokti pa. Dobro, nokti, mogla bi malo otići na bijelu tablu da vidiš što ti ono gdje je Ramazan top bude. Puca. Top gdje puca, eto to izgledala na televiziji sigurno, a? Jesu. To otićete gore na bijelu tablu, onda ćemo šetat, malo idemo sebi gdje spavaju golubovi. I onda idemo na najjače ćevape u gradu. Na najjače ćevape. To će biti ukusno. Da. I tako da ono, dan iz bajke. Ništa onaj... Ono, el medine, rec mi ovo sad. Mali dobar u školu, završio fino. Bo perfektno sve ba. I dobro, poklone se mu, vidim, sutra se idu kupuju, jel, za novu godinu. Ja kupio sam već, ali sad imamo sve da... Detalje neke, jel. Detalje za novu godinu. I direktor isto, Saša Mirković, što je poslao novac za moju djecu. Bravo, hvala mu. I to da kupimo i... Da. Jano, jesi li... Gdje ti je bila najljepša nova godina u životu? Gdje ti je ono, jesi kad negdje bila, gdje je bilo wow ono? Ну, здесь у меня еще не было нового года. Вот, посмотрим. А вот вообще, ну... Не, я. Дочкой. Како је тамо у Украјини нове године, с пуно ватромет? Ох, до војни там... Јел, огроман ватромет, јел? До војни там неделю взрывают вот эти фейерверки, летят. Да. Ой, ну, короче, люди поют. Веселяться, да. Ёлка в центре города. Ял, велки, а я. Прошлую Новую годину славила со мной. А-а-а, в Немачку. Ой, сиди. Ватромет, Мюнхен, ой, какой. Ял, Мюнхен. А она, Фатима, сада ćete китите кучу, а, целую, ял. Йо. Čuo sam da si to i ti pripremio neke, ali... Hoću malo radi djece, nek se veseli, nek... Da, pa to je bravo. To su više, ono, za mene dječji praznici. Da. Da se njima malo obezbedi poklona i nek uživaju. Naravno. No, tak pravilno, ja uvijek gledam da ostvarim svoje djece ono što ja nisam imao, neko oni imaju. Naravno. Ma to je najvažnije. To je najvažnije. Mislim, samim ti si, evo, ti si pokazao ovo neko vrijeme, Buban, potrošio si para na njih dvije i na djecu, kao neko što potroši u par mjeseci, ti si u dva dana. Što je dokaz svoje, i pomogao si i drugu i si nekoj djeci, kog si galantan, čovječ. Pa ja sam uvijek takav bio, samo što tad... Ne naučio si djesto, ono, tad se znaš. Nije znalo za mene, zna. Da. Ja sam uvijek davao, to zna najbolje Fatima, ono. Da. Ne mogu proći da ne dam, nema šanse. Da, to je ta neka tvoja dobrota koja je u tebi. Tako sam odgojen od roditelja svoji. Da. U gradu, ako smo okolo ima dvije marke u džepu, Marko će sve dostati, sada se mene kući vrata, ali u drugu će halo. Čuj to. Uvijek sam takav bio.
Vidiš, to je onaj... Znao sam imat dvije marke u džepu, dala Marku, Marku sebi. Ono, halalo su. Bravo, bravo, mislim, to je, ljud, to je neki ljudski, je, ono, emocija je prisutna, evo, u svemu, bi ti izdokazao koliko ti ljubav imaš, pa, dvije vidiš, žene. Jes, sjetiš se, brate, sjetiš se kad ja nisam i muž. Da. I kako je meni bilo kad teran zovem, nema popi kafu i on plati da. Kafu. A ja nisam imao tad za kafu. Da, da. I odmah si ti u tim vodama, moraš pomagat, jednostavno tvoje srce želi da pomogne nekom drugom. Da. Da, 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 da. To su jako onda bitne stvari. Onaj... Jesi li ti, kada nam dolazi čerka? Должна приехать или в конце января, или в конце февраля. A eto, znači... Sigo sam nazvao Suzanu, pričali smo Suzi na kameri. Ona govori, papa, ili krajem januara ili krajem februara, ne znam kad će dobiti godišnji. Mm-hmm. Ali vidiš, gore je to najnormalnije ljudi, onaj, kako se zove, vidiš, ono se živi, iako je tako ono situacija. Ovo vidi, ona je doktorica, završila je za to i želi da pomogne dole ranjenima i tako to. Ja ne, frizerka, znaju li ove frizuru, a? Ja znaju. Знаю, а. Но я вам хочу сказать, что очень долго я не работала. Что? Не долго работала тай пост. А ништо, сад ще тебе отворити Елмедин, онай, как се зове, оно фризерски салон, чуй. И онда Фатима сваки дан има да има ми фризур. Yes, yes. Ой, у Фатимы не хватит тогда денег. Будем кушать. Я рекол сам, ти ово су ти темелји Сарајева. Temelji Sarajeva. Uh-huh. Ima jedna stara, stara pjesma. Kad ja pođo na bembašu na vodu. Ja povedoh bijelog baranjina malinko. Uh-huh. Sa sobom. Zbog toga je ovdje sad najbolja janjetina. Sad ideš, tvoja želja bila da ti jedeš baranjina. Da. Nakon, znači ljud nakon janjetine, baranjina na ruskom janjetina. Nakon janjetine ideš na pravu bosansku baklavu. Ja stala malo... slatka ješka i ja. Tuže, kak je ti? Sad ćemo pošetati ovim ljubavnim mostom. Viš patki dole, gledaj. Utačke. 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 Kako se te sviđa ovdje? Očinje, krasivo. Viš ovdje imamo i plavažu, mogli smo se tu upati. Sutečkami. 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 Znači ovo moraš zapamtiti, kad budeš ovdje sljedeći put da ti meni kažeš ovdje smo bili, ovo je temelji Sarajeva, bembaša, hoću kušati janjetinu. Znaš? I ti mi nje se da privezeš. Da, privezem. Znaš kad smo išli iz Ukrajine da smo ovdje prošli. Da. I onda ošli za Sarajevo. Da. Viš kako je lijepo. Da ćemo ići gore isto, gore se snimamo, na onim stijenama. Kako se osjećaš li danas, kako je tebe to sve? Мне нравится наш сегодняшний день. Где ваку реци? Во-первых, смотри, вот мы с тобой в Сараево, который день уже сегодня? Второй, третий, я уже не, короче, сбилась со счету. И смотри, все время солнышко. Тепло, хорошо. Весна, право пролечь. А хотя вот смотри, через сколько дней уже Новый год? Я. 24-й, а? Добро, мы имеем уплачен готел 5 дана, па... Видчемо, что чемо, колко чемо остап. Главное, имеем овог снимания. Ти у Сараево, веруй ми, сваки метар имаш нешто да видиш. Да, я это уже заметила. Ево ovaj мост. Како је красивый. Да. Ovdje ideš, šetaš, gledaš utačke dole. Vam imaš najbolju janjetinu, znači na Pembaši jedemo janjetinu sad. Nakon janjetine idemo na baklavu. To je tvoja želja. Da, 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 da. Tak i bude. Mislim da se tebi želanje svidjet. Želanje ispunjaju se, da? Pa želje se ispunjaju, moraju ispunjavati. Još ti poželiš, ja sam tu da ispunim. Moje srdešće. Ujeti. Prije kako doma zaroni i fata ribu. I potom ti kraj. Yes. A
вон с Париж-Ришму, молодая пара пошла по ступенькам. Смотри, вон, вон мальчик с девочкой. Да. Гуляет. И что, пошли кушать мне. Идем кушать. Идем кушать. А потом, когда мы покушаем баклаву, что мы будем делать, куда ты повезешь нас? Поймал одно из значения, доводим и тебе, и Фатиму заедно. На два места, где топ пуца, ты знаешь, как у нас Рамазан, не кушают люди ништа. Навече, потом, когда люди скушали, пукни топ. Что мы гледали за Энцием. Да, да, да. Э, ту, на то место те води, на два там. Значит, имаш велики плато, ту дойдеш и туда пуца топ. Samo što sad nije Ramazan, оно не пухнет. Але ако Бог дал, когда будет Рамазан, ходить ćemo дочекать ифтар. Очень красиво, очень красиво. Очень. Да. Все так. Знаешь, мне больше всего нравится, что все из дерева сделано. Все натурально. Ну, вечина у моей любовь, все ови рестораны, recimo, вечина них, вечина ови башта, поготово край река ovdje, 90% je napravljeno od drveta. Jer to je priroda, jedna priroda u kojoj se čovjek zaljubi odmah. Isto ti se ja zaljubio u tebe. Ja. Onaj, sad ćeš ti i baranjina provodati. Oj, hoću. Ja. A šta ćemo poslije baranjina, gdje mi reci? A ti ideš mi na baklavu? A neću šurmašicu, neću. Samo baklavu hoćeš. Hoću da baklavu, ja ljubljujem. Znači, poslije ovog, kad jedemo, kad popijemo, malo evo imamo najbolje vino, vidiš vina. Dobro vino. Onaj, idemo na najbolju, najveću i najjaču baklavu u Sarajevu. Super. Praznik produžajeca, da? Svaki dan je u tebe praznik. Da teš хорошо. Znači, kako ti se tamo svidjelo? Tam prilijepa bilo. Meni je najljepše nekako bilo na mostu. Mm-hmm. Kad smo gledali do lutičke, kako rovni i to sve. Красиво, хорошо. Отдыхаешь, понимаешь? А я нисам красиво, я. Да ты у меня вообще просто супер. Бомбочка. Да. Бомбочка. Моя бомбочка. Твоя бомбочка. Какой лепо, чувач. Лепо что, здесь или меня целовать? А и ту. И ту, и ту. Što je starije, isto žena, što starija, a sve bolja. No. Jel ne? No. No, pa jel tako ili nije tako? Tak. No, tak. E, no, u nas tak, no, da, potvrđenje, da. Reci na bosansko, ovdje si u Bosni, nisi na Ukrajini. Ti znaš, ja hoć i panimaju vaš jezik, no ja stisnjaju se govoriti. Ja sipam uvijek vako okoli i onda ovo do vrha vino ide. Očiti isto. Оно вкусно? Я никогда не пила так вино. Очень вкусно. Ово се зове бамбус. Бамбус. Кад ние шашу вино и... Ай, кога ће ово бит вкусно. Е, изволи, пробај. На здоровје. Sad kad dođe meso, onda ćeš ići, kad budeš meso jela, baranjina to, onda ćeš ići vino. Hrašo, da probujem tako. I šta, ovdje ćemo sve, sam ćemo što više pojest, popiti, onda sam reći, memo će doći platit. Pa ja, to je tako. Pravilno, tako.
A što djelat? Eko je, i te jete pite, ja plaćam, ja ću častiti, evo bemboša. Još ćemo i na baklavu sad kad odima poslije ovog, na najveću, najskuplju baklavu u Sarajevu, i to ide meme na račun duša. Tak, što je više tako lepetilo? Još koju želju reci, šta ti je još želja? No davaj, šas pa jem. Memo ti sto djede razba, on ispunjava želje. Djed Maroz, da. To ti govori. Kako tebe ovo izgleda, dušo? A? Fino. Fino. Ovo je dujući je paslo na livadi, znaš ti to? Jelo travo. Aha, nedavno. Juči je? No tako. A sad ti jediš. No a što djelaš? Friško, lijepo, ukusno. A sad ja te to pokažem, da bi se ti uvjerila. Aj, raspada se čovjek. Wow. Uglavnom, jesam se ti meni najela. Oj, tak najela se. No, mjesta stavila išće, znaš li išće, za baklavu? Za baklavu ima mjesta, lijepo. Soka, sok hoću, baklavu hoću. Idemo na najjaču baklavu sada. Da. Ali sam čuo za nju da je, ne znam, sama je ukusna. Sama ukusna. No što? Gdje buš kuhje? A ja sok. Pa bit ću možda ja neki sokić, neću puno kafe, znaš. Popio sam već dva Red Bulla. No ti bez Red Bulla, eto nije ti. Vidiš ovo. I jul? Juli 1990. godine. Sad idemo sa Fatimom i Janom, pošto se obje boje visine. Ja hoću da ih ohrabrim, idemo na Avaz Vidikovac. Biće snimano pa ćete vidjeti njihove reakcije. Možda ti nada. Nada, nada, kaže Jana da ne treba, reko treba, treba. Vidimo se, idemo. Ti vidiš ovdje ono zemljoplis, zemljoplis. A ti ovdje va? Zdjez, tišu. Ja pa bliže k zemlji. Noći prizemlje samo. Da. Da jesi bi nje ti, ja bi sada vše v žizni ne podnjala. To ti radi mene došla ovdje. Kanješno. Po što reći? No te. Tako. Ti mi je postavljena kuda ta visotu. А потом поедем за Фатимой. Ой, видите, что мы что-то играем. И мама ее за нас пыльно обовезла, не может говорить. Самбол. Заново приедет, она обязательно пройдется и половину всего купит. Я говорю, все красиво, вот все, что видишь, что будет. Да? Било, что и все традиция, старо нечто, старо. Старо и пуно плачем. Да. А знаешь, как все, что видишь, больше деньги даешь, то и нечто добро. Значит, да нечто не вредит. Да. Сачеви. Sad smo jeli meso iz pasača. Ovo meso sa što smo mi kušali. Aha, ono otkrivaje se, pa tom zakrivaje se. Da, žar. Žar, ljudi pokriš i ovo sve žari. Unutra je meso i onda kasnije kad digneš ovo, ono... A tako je stano se vkusne. To je sač. To je sač. I to je to. Može da... Dobro dan. Mi smo došli da ona proba najbolju baklavu u Bosni i Hercegovini. A, dobro nam došli. Evo je tu. S
sad. Super. Sad ćeš prezati. Malinka. A, je ukusinka. Uf. Samo ma ćeš reći da je ovdje. Sad ti što? Kako ovako izgleda na prvi pogled? Na prvi put vidimo, kako ti izgleda? Možda ja pa probuju. Probuj. Definitivno, znači, najjača, najbolja baklava u Bosni i Hercegovini. Znači, ona u principu ovako izgleda. Žandar baklava, pravi se 3 dana. Pogledaj kako izgleda. Prvo se razvijaju ručno juvke. Stavljaju se na okladiju, ovako. Mm-hmm. Ostavi se jedan dan da se osuši. Sutra se režu na komade. Ostavlja se još jedan dan da se osuši, tek se 3. dan završava projekt. 3 dana se pravi ova baklava, da? Gledaj, ovo, unutra. U pitanju su tradicionalni recept. Čuvan našoj ponuci. Kako vkusno. Vkusno. Hvala vam pozdrav, prijatno. Zato se baklava kaže da je baklava nad baklavama. Kao da dalje od toga slatka više nema, ne postoji. Ponosno smo na ostale proizvode, imamo 5 proizvoda, svaki dan pravimo nove. A ono što možemo reći da riješi na drugom mjestu, znači je ta žena baklava. Kad je u pitanju, kako se zove sarajevska baklava i nju, drugačije mogu reći da se pravi. Nego recimo turska, mi stavljamo ti u baklavu, ali imamo efekat taj da je ona uvijek vidite u agdi, nikad ne povuče kompletnu agdu u sebe i kad se ona reže, kada prolazite kroz nju, ona je prk i ona treba da se topi u uzdru. Ovo nikad nije isprobovala. No to nije. Prvi raz. Mm-hmm. Tu je teč Sarajeva. Šta imaš da poželiš kazat publici koja nas gleda, koja nas prati? Ljudi, eto, prosto super. Čestno vam govorio, prvi raz poprobovala. Eto, ošem vkusno. Spasiba vam bažuje. Ti si bila u Turskoj, ali ovako nešto nisi. Mm-mm. Ovo sam imao u Sarajevu. I u ovoj... Samo u ovoj radnište. Mi imamo ono limitirano i količinu toga da možemo napraviti. Čuvamo recepte da kažemo zabora, a u našoj radni nema ni kafe ni suka, imamo samo baklavu. Pričamo o tradiciji, pričamo nešto što može se ovdje u Sarajevu, da kažem, ponuditi. Šta imamo mi ovdje, kakvu kulturu, pogotovo gastronomsku, da ljudi koji dođu sa strane u Sarajevo, na baš čašu ja mogu nešto probati što neće na drugom mjestu. Da получается, oni nikomu ne rozkazuju recept. Tradicija kući. Vot, tradicija. Yes. Moja mama je iz tradicionalne poroci, moja pranana je bila ašćen kadno. Mm-hmm. Moja nana je onaj, kako se zove, preuzela, moja mama je od nje. Ovdje imamo knjigu recepata, originalnu. Napravili smo kopiju, znači one sveske. I nana, kad je bila djevojka, ona je pisala od svoje mame recepte, kako se šta pravi. To je znači kopirana sveska. Ovdje je kako se pravi, ne znam, čeva, imamo tu baklavu, imamo žicu. Da, da. Tradicionalna porodica i tradicionalni recept. Kada ljudi nikam moji, ne rozkazali. Znači, u Sarajevo kad dođete, pravac na jedinstvenu baklavu. Baklava već. Može biti 100 kopija, ali je jedna originalna. A to je ova ovdje što je ja najedem. Znači, samo je jedna originalna. Ovo ne može se riječima opisati, najbolje je da dođete i da se uvjerite sami. Budite mi pozdravljeni, mi vas volimo, ljubimo i pratite nas još. Šas još su moju baklavu do sebe. Čuću, zajka, ti znaješ. Vidimo se u Sarajevu. Vidimo se u Sarajevu. Ćao!